Ja očekujem da će efekat ovog zakona biti taj da ćemo doći do, kažem, odgovora na pitanje koje političke stranke zaista postoje. Kada dođemo do odgovora na to pitanje, mi ćemo moći da kažemo da registrovani politički subjekti imaju direktan prolaz na izbore. Ako kažemo da registrovani politički subjekti imaju direktan prolaz na izbore, to znači da ćemo milijarde i milijarde dinara uštedeti prilikom svih izbornih procesa, imajući u vidu da sada samo za lokalne izbore u Srbiji mora se prikupi preko 2 miliona potpisa i da se oni overi i plate takse za overu i da ne govorim koliko je to gubitak vremena i uopšte resursa, kako državnih, tako i privatnih, da bi se do toga došlo. Dakle, to je neka prva, onako opipljiva, jer nakon ovoga sledi zakon o lokalnim izborima, prva opipljiva korist od ovog zakona. Druga opipljiva korist je ta što će praktično biti nemoguće da neka stranka koja de facto postoji samo na papiru, činjenicom da jedan njen pojedinac u stvari bude na listi neke druge stranke, ostvaruje benefite od toga što je navodno parlamentarna stranka. Mi danas imamo slučaj da u parlamentu Srbije se finansiraju mnogo više političkih stranaka nego što smo imali izbornih lista. Mislim, to je neverovatan apsurd. Dakle, imali smo, 10 ili 15 lista, a imamo 20 navodnih političkih stranaka koji se finansiraju iz tog istog budžeta.